da stambene zgrade budu i energetski efikasne, značajna je solidarnost stanara, ali i angažovanje upravnika zgrada. Dragana Stanković je profesionalni upravnik stambenih zajednica i taj posao radi u Pirotu i Dimitrovgradu, ali i nekim zgradama u Nišu. Problemi su, kaže, slični u zgradama. I delovanje i pristup problematici, samoj problematici i načinu rešavanja je drugačiji od zgrade do zgrade i od teritorije do teritorije. Svaka zgrada je specifična na neki svoj način, nekoj zgradi je prioritet rešavanje krova i sanacija ili sanacija fasade, tako da se na kraju svi složimo oko istog, da prosto mora da se ulaže u energetsku efikasnost. Mnogim zgradama smo počeli energetsku efikasnost. Trenutno smo sada u građevinskoj sezoni, pa u Dimitrovgradu radimo krovove, u Pirotu radimo energetsku sanaciju fasada, radimo u gradnju kalorimetra. Za korišćenje mera i sredstava koje nude lokalne samouprave i država za ove namene važna je informisanost upravo upravnika stambenih zajednica. Za njih o tome je edukacija i kroz program Bolja energija. Zbog toga sam i došao ovde da bi dobio određene informacije i smernice, pa bih eventualno aplicirao na taj način i naravno potrebne su mi bliže instrukcije. Dosta znamo o tome i sva sredstva koja raspisuju se kao javni pozivi, kao pozivi ministarstva, sve zgrade koje imaju entuzijazma da učestvuju, mi im svakako to omogućimo. Tokom edukacije profesionalnih upravnika u regionalnoj privrednoj komori u Nišu čuo se i predlog za formiranje stambenog fonda. Znači, možda bi Republika mogla da uradi nešto po pitanju stambenog fonda, pri čemu niko ne bi tu pitao ni stanare, ni nas kao upravnike, nego bi se formiralo neko nezavisno telo koje bi prošlo, uočilo najproblematičnije zgrade i krenulo sa rešavanjem. Deo programa Bolja energija u sklopu kog je organizovana edukacija je i grad Pirot. Ideja je da se i kroz informativnu kampanju građanima predoče načini za uštedu energije, a time i za uštedu novca.